veliki pozdrav! Hvala vam što ste na kanalu Tragom srca mog. Moje ime je Olivera. A mi nastavljamo sa serijalom o uverenjima. Zaista bit će ovo jedan serijal o uverenjima, ako se tako može reći. Ovo što želim danas da podelim sa vama. Nešto će se ovde od onoga što ću vam reći razlikovati sigurno od onoga što ste do sada, verujem, čuli. I razlikuje se od postavke moderne psihologije, ono što je trenutno onako prilično glasno i verujem sigurno ste izloženi tome, bar svi vi koji ovo slušate. I to stoji, to je u redu, suština je ista, ono što je meni negdje bitno, suština je ista, ali koraci se malkice razlikuju i želim da vam kažem neki svoj stav i pristup tome, i to nije moj, nisam ga ja smislila, naravno da sam ga čula, ali ja sve što čujem testiram, isprobavam i postaje moje onda kada postaje moja istina, ono što volim da kažem, onda kada se ispostavi da to kod mene tako zaista funkcioniše i radi. Radi se opet o percepciji. Zapravo, ajmo da krenemo ovako. Sigurna sam da vam se desilo, svima nama se prosto to dešava, da naprosto nekad ustanemo sa nekim osjećajem. On može biti pozitivan, može biti negativan, ovakav ili onakav, ali ustanemo s nekim osjećajem. Recimo, ajde da krenemo od toga, ustanemo s nekim negativnim osjećajem. Nekom nelagodom, nešto, a zapravo nismo stigli ništa da pomislimo. Niz kakve misli nije moglo da nam proizađe to nešto što osjećamo, jer smo tek otvorili oči. Naravno, onda može da bude i ono, sanjala sam nešto. Neki san uznemirio nešto. Može i to da bude. Ali šta sa onim situacijama kad nema ni sna? Meni se to dešavalo se sigurno i vama. Da naprosto otvorite oči, nije bilo nikakvog sna, ne sjećate se nikakvog sna. Niste ni pomislili ništa, a neki osjećaj koji vam se baš i ne dopada. Upravo to, otvorili smo oči, imali smo neku percepciju. Zapravo, tom našem osjećaju ne prethodi nužno misao, nego percepcija. Sad kažem percepcija, neko naše čulo, nekim našim čulom nešto percipiramo. Ajmo da kažemo onih 5 standardnih čulema, da ja zaista verujem da svi mi imamo i 600, ako ne i više, ali ajmo 5. Znači, videli smo nešto, čuli smo nešto, znamo sad koje su nam čula u pitanju, dodir, neki ukus, neki miris, nešto, znači nešto, neku percepciju smo imali koja nam je zapravo stvorila određeni osjećaj. Odnosno, čak nam nije percepcija stvorila određeni osjećaj, nego nešto drugo. Zašto? Doći ćemo i do toga šta drugo. Zašto kažem nije nam percepcija samo stvorila osjećaj? Sigurna sam da ste bili u situacijama gde se vama nešto, neka situacija, neki događaj, nešto dopada, a nekom drugom ne. A gledate istu sliku, na primjer film, prosto smo x puta bili u situaciji da se nekome neki film izuzetno dopao, fantastičan, i makar ja sam imala takve situacije, da mi neko preporuči neki film i fasciniran je tim filmom, a ja ne mogu da odgledam ni pola sata tog filma, jer jednostavno mi stvara loš osjećaj, ne dopada mi se tu nešto. Ili recimo situacija u kojoj sam ja u par navrata čak bila, simpatična mi je. Zamislite da se dve osobe nađu ispred recimo vrtića, gde se čuje ona dečija graja, možda neke pesmice, možda neka igra nešto, neka muzika, dečija graja.
Ja sam bila u prilici da čujem da osoba kaže jao, stresem se kad ovo čujem, jer stvara neki negativan osjećaj. Asocijacija je buka, nered, boleće me glava, ne znam ja šta. Recimo, ja kad uđem u vrtić, mene to puni, neverovatno puni pozitivnom energijom. Meni je dovoljno 10 minuta u vrtiću sa tom decom tamo, da ja posle toga dišem od toga, živim od toga, tog dana. Neverovatan osjećaj to recimo kod mene stvara. Ali kažem, bila sam u prilici da čujem da to nekome stvara izuzetno negativan osjećaj. Ista slika, isti prizor, znači, da kažemo, percepcija toga ista, međutim zapravo ne. Zašto ne? Mi zapravo to što vidimo, čujemo, znači ta naša čula, te naše percepcije, provlačimo kroz naš sistem verovanja i definicija. I to nam zapravo, ta percepcija provučena kroz taj sistem uverenja i nekih naših definicija, stvara nam osjećaj. I iz tog osjećaja nam proističe neka, recimo, misao iz koje preduzimamo i neku akciju i već čitav sled događaja posle toga ide. I zapravo, vi ste sigurna sam u popularnoj psihologiji do sada čuli i u videima i u tekstovima raznim, da kada nam se stvori neki osjećaj, povezujemo ga, vratimo se koja je misao do toga dovela, okej. Može i to da se, recimo, i tako posmatra i tako desi u nekim situacijama, ali je ovo što sam vam sada rekla kod mene češća varijanta, ajde tako kažemo, ali opet kažem, negde nam je suština bitna i ista. Kako god posmatrali stvari, opet se vraćamo na taj sistem uverenja i definicija. Zato sam rekla, bit će ovo serijal o uverenjima. Toliko su važna da vidite, prosto nekada, ako ne razmislimo o ovome, ne bavimo se ovime, nam zapravo stvore dan, iskreiraju dan, jer on počne sa nekim osjećajem, a to smo već rekli više puta, kada nam se javi neki osjećaj, ukoliko ga na neki način ne promenimo fokus, ne promenimo taj osjećaj, a ne dopada nam se, vrlo je verovatno da ćemo tog dana iskreirati mnogo toga što nam se ne dopada. Zbog toga opet nešto o uverenjima. Zbog toga što negde svi imamo ciljeve, imamo želje i velika je stvar da osvestimo to da zapravo nije poenta u cilju i u ostvarenju želje, poenta u tom putu, ali osvestiti to, gledati na to tako, lakše reći nego to tako posmatrati, jer ako je nekome cilj da bude zdrav jer je bolestan i ima neku bolest koja ga jako muči, reći toj osobi, znaš šta, nebitan je taj cilj da ti budeš zdrav, gledajte da budeš srećan i vesel do tog cilja i da uživaš u tom putu i tako to. Ta osoba će sasvim sigurno reći, a kako da uživam u tom putu, nije baš toliko, jel jednostavno, on kaže jer sam to x puta i čula i jasno mi, mislim, naprosto je tako. Sad, da bi mi u tom putu uživali, koji jeste poenta i jeste suština, da bi zaista prihvatali stvari sa mirom ili sa radošću, ili i sa mirom i sa radošću, to kažem, nije baš tako jednostavno, imamo više varijanti, je negde potrebno da zaista osvestimo neke stvari i da nam onda taj put zaista bude put mira i radosti. Da bismo to postigli, ja sam 100% uverena da je ključna stvar ta kutijica sa uverenjima i definicijama, da to što bolje proučimo, osvetlimo i znamo
sa čim baratamo. I pričali smo već i u prethodnom videu i u mnogim pre toga, zapravo otkriti uverenje je ključna stvar. Po meni zaista ključna stvar. U masi slučajeva, u mnogo slučajeva se dešava da samim otkrivanjem uverenja mi smo već rešili. Da nam nikakve tehnike posle toga nisu ni bitne za brisanje tog uverenja. U mnogo slučajeva je tako. Dakle, negde najbitnija stvar je otkriti to uverenje. Sad sam ja iznela iz više uglova i više načina i kako, prosto na koje načine otkrivam uverenja ja, šta je meni od koristi, podelim sa vama jer smo svi mi različiti i u krajnjoj liniji u različitim situacijama su nam potrebne različite stvari. Ovaj recimo način koji sad hoću da podelim sa vama je isto tako negde vrlo čest, vrlo važan, važno je znati ga. Jer može da vam osvetli mnoga uverenja, a da uopšte niste svesni. Jer ja opet kažem, kad mi znamo da imamo neko uverenje, svesni smo tog uverenja, ma to je lako, to je super. Ako želimo da ga menjamo jer nam ne koristi nikako, menjamo ga. Ali ako mi nismo svesni, u tom grmu leži zec. Fantastična stvar je da pažljivo oslušnemo, da čujemo šta nam to drugi ljudi govore. Vrlo često nam se izvor obraća Bog, opet kažem, ja verujem u Boga. Svako od vas veruje u nešto svoje, Boga ili nešto drugo, u to ne ulazim, to sam isto x puta rekla. Zato je da kažem izvor. Nam nekada šalje zapravo te poruke jasne kroz neke druge ljude, kroz osobe koje nas okružuju. I ako vam se desi da vam se nešto ponovi više puta, da nešto čujete u više navrata, više puta, može biti da je to neki alarm u smislu ovo je nešto važno, ovo treba uzeti u obzir. I vrlo često se radi o nekom uverenju koje je zapravo vaše. A to znači primećujete tako što vam se više puta u nekom kratkom vremenskom periodu desi da čujete neku istu rečenicu, neki isti iskaz ili sličan iskaz, neko uverenje, koje na moment čak deluje da tuđe, neko priča o svom uverenju, o svom nekom iskustvu, daje neki svoj iskaz, prosto priča vama. Ako mi se desi da u kratkom vremenskom periodu to čujete više puta, razmotrite malo to što čujete. Vrlo je verovatno, da ne kažem 100% sigurno, da se radi o nekom vašem upakovanom uverenju kojeg uopšte niste svesni, a daje vam se na taj način. Ili se desi da neki iskaz, neka izjava nekog iz vaše okoline vas izuzetno pogodi, dotakne. Može da bude na pozitivan ili negativan način. Može da bude na način da izazove kod vas neku ljutnju, neki bes, ne dopada vam se to nešto što neko govori i prosto na neki način odreagujete na to. Razmislite. Što reagujete uopšte ako neko o nečemu priča? Jer kad neko priča o stvarima koje nas ne dotiču, nisu naša istina, uopšte nisu naša istina, naše uverenje i ne slažu se sa našim sistemom uverenja. Ok, ja na to gledam, odmah mi je jasno, dobro, ovaj čovjek ovako razmišlja, svako ima pravo da razmišlja kako god hoće, on ima ovako uverenje, ima pravo na to i to je redu, a njemu je možda i od koristi, možda i nije, ali njegovo je. Moje nije, znam. Znači, te situacije prosto znate, to ne dotiče uopšte. To prokomentarišete ili ne prokomentarišete, primetite ili ne primetite. Vrlo često i ne primetite. Uopšte. Ali ako vas nešto dotakne, da vi o tome uopšte pričate sa nekim žalom, nervira vas nešto, razmotrite malo to uverenje i taj iskaz. Biće da je to nešto u što vi zapravo verujete, a da toga uopšte niste svesni. Može čak, ne mora da bude da izazove kod vas neku ljutnju, bes, nešto. Navede vas na neko razmišljanje, recimo, ili ga se setite s vremena na vreme. Neko vam je nešto rekao jedno
Znači, opet kažem, ne mora da bude više puta u kratkom vremenskom periodu. Može da bude jednom, ali vi u više navrata u nekom vremenskom periodu se setite tog nečeg što vam je neko rekao. A što u tom momentu uopšte niste prepoznali kao neku svoju istinu i nije bilo neko uverenje s kojim ste se složili, za koje uopšte mislite da je tačno, znači vaše. Nema tačnog i netačnog. Razmislite, ako vam se javlja nečija misao, nešto što vam je neko rekao u nekom momentu sa čime se vi uopšte niste složili, niti prepoznali kao nešto svoje, ali vam sve onako kljucne vas, javi se. Razmislite da vas izvor možda na taj način ne upozorava, ne kucka, da malo razmotrite da to ipak nije vaše uverenje. I obično se u takvim situacijama radi o nekom sabotirajućem uverenju, nečemu što nas u nečemu koči i ne da nam lagano, srećno, radosno i mirno ostvarenje tog cilja. U svetlu toga vam ovo govorim. Dakle, razmislite i o ovim stvarima. Ima mnogo načina za otkrivanje uverenja, naravno. Različiti su, ali ovo je recimo jako zanimljivo, jer sam to dugo testirala i pokazalo se u mom slučaju kao 100% istina. Svaki put kada mi se neki iskaz, neko uverenje ponovilo više puta u nekom kratkom vremenskom razmaku, a delovalo mi kako utrebunjanje, ona veze sa mnom, na kraju bih shvatila da je to neko moje sabotirajuće uverenje. Ili ta neka misao koja s vremena na vreme doleti, da jednom sam je čula, neko mi je rekao, i nisam se složila sa tim, na kraju se ispostavim, to je zapravo moje sabotirajuće uverenje. Na kraju krajeva, a nema drugih. Tu smo samo mi. Eto, razmislite malo o toj ideji, kako vam se dojmi i da li može da vam koristi. Ja verujem da da. Eto, ljubimo se.